Bro. Da, pre nego što krenemo, da, kao što je Vaman rekao, subscribe dole ispod, kliknite to dugme, za džabe je, ništa ne naplaćujemo, u stvari nije za džabe, nego besplatno, da ne pomešamo. Razlika postoji. U prošlom podcastu tu razlika ima. Da, prva tema je, pogledat ćemo Jovana Jeremić ranom zonom dočekala majstora. Znači, Jovana Jeremić kupila stan na Dorćolu i ranom zorom su majstori došli. To je prvo iznenađenje. Majstori su došli ranom zorom, a ona odlazi ih dočeka, a majstori, znaš šta majstori rade? Gledaju. Ne, majstori isporučuju namještaj. Eto, to su majstori. Više danas ko se sve zove majstor. Pa nema više u Srbiji majstora. Nema više majstora, svi su otišli. Kako je to majstor isporučuje namještaj, mislim? To mu je drugi posao, znaš. Majstor svog zanata. Da. Tako je to majstor. Majstor svog zanata. Isporučuje. Raznosi namještaj po Beogradu. Raznosi, brate. Čekaj da nastavim. Njoj je stigao deo bele tehnike kao i stolice, a one je dušeljeno podelile kadrove. Ludilo. Jao, što su dobre. Neša je baš dobro izabrao. Mislim, zajedno smo birali, ali on je mnogo pomogao. A Neša majstor ili... Pa ne znam. Ne piše ovde ko je Neša. Ili dostavljač. Pa nadam se da nije. To je majstor isporuke. Dobro, slušaj. Nećemo da osuđujemo. Nema osuđivanja. Iako je majstor Jovana. Posao je posao. Nema čega se stidi. Ako je on majstor svog posla, onda razumeš. Da se razumemo. Čekaj da im šta još piše. Veliko pažnje prvo koji je Stalina gdje čekala majstori dok su isporučili namještaje. Od crnih jelenkama koji imaju proreze, dok je gore ima na miniaturni top, u kojem je onda neka slika ovde. Čekaj, ima galerija. Evo, ima galerija ovde, da. Ne može baš da se vidi. Evo, druga slika, ogledalo neko. Treća slika. Šta je, bre, kako su gluposti? Ovo su 10 slika, 9 slika njegovog stana, jedna slika nje u čemu dođe, a tema u novinama je u čemu je dočekala. Koje su bre ovo novine? Gde sam ja ovo našao? To ti je vrhunac novinarstva, shvatiš. Telegraf. Telegraf uzme lepo ujutru, rano kao i majstori neko u redakciji uzme Instagram i preliste, vidi storije. Vidi ovo. 10 storija, evo sad ću ja da napišem. Ja završio posao za 10 minuta, ide posle. Pazi, ovo je članak, znači slika ogledala, slika 3 sjelice i slike, ovo nije ni slika, ovo je zlatni ram sa 2 J. Onako sa nekim dijamantima, šta su već. Znači, Jovana Jeremić. Pa Jovana Jeremić. Neša je izabrao, brat. Neša je izabrao, Jovana pa Kruna pa J. Ne, uopšte to nije. Zašto bi neko stavio J sliku u svojoj kući? Pa ne može da stane statua, razumeš? I on malo je nezgodno. Ako nema terasu, onda... nema još statu. Kad bude imala statu kao Rocky, brate, onda će... Vidi, ovo je još jedna slika. Evo ga Neša na slici, brate. Sedma slika, evo ga. 7. i 8. slika, ovo mora da je Neša. 100%. Našli smo Nešu, ljudi. 7. i 8. slika, pogledajte 7. i 8. slika, druga Neša. Shaun and the Beast. Jesi vidio? To su njegove cipele, brate. Znači, kaže, ono je bilo u crnih jelenkama koje dužima imaju... Ovo je Neša neki Hercegovac, znači bele čarape i cipele, brate. Imaju proreze. Ja, da te moja baba vidi, brate, ona bi odmah rekla, skini dete to, sad ću ti je to ušiti. Šone, brate, Nike se nosi. Čekaj, da te pitam ja nešto. Vavane, u čemu ti dočekuješ majstor kad tebi majstor dođe? Ne, u čemu on dočekuju? U čemu njega dočekuju? Pa ti si majstor, da. Znaš, mene ti si majstor, u čemu tebe dočekuju, brate? Ali, pazi, ja ne raznosim stvari, znaš. Čekaj, to žena rekla. Pa kakav si to majstor kad ne raznosiš? Ko je to rekao? Slab. Ko je rekao da sam majstor?
Jesi imao neke tako, Vavane, pošto ti si majstor ovde, jedini od nas, čini mi se. Mislim, mi smo majstori svog zanata, naravno, ali ti si pravi majstor. Zanata, da. Jesi imao neke situacije? Nisam, stvarno, ja uglavnom ne sarađujem sa ljudima. Stani, jel Tamara Budnel, to nas interesuje? Pa, brate. Kod mene je prestalo sevanje, ali ne bi da se vrati, razumeš? Čekaj. Ali ne bi da krene oluja. Čekaj, mi znamo iz prethodnih podcasta isto da je Veseli imao problem sa grejanjem. Da. Zimu su, nego, samo da pitam, Veseli, u čemu si ti dočekao majstore? Kada je majstor došao? Pa kako u čemu, brate? U crnim helankama s prorezom, brate, kako drugačije? A čekaj, gde je taj prorez bio? I ne, kod mene na malo drugačije mesto prorez. Gde je majstor tražio da bude? Samo majstor može da vidi. Ti ne možeš ovako spreti, ne možeš prorez, da majstor može. Pazi, ja nisam imao prorez dok nije majstor došao. Posle njega imam prorez. Majstor napravio prorez. A, brate, tako rade pravi majstori. Mora da ištema nešto. Mora da uštema nešto. Štekaj neki nešto. Bitno je samo Hilti da radi, znaš. Važno je da ne curi sa strane. Mora dobro da diktuje. Jel kud Hilti prođe posle, lako, brate, prorezi sami nastaju. Ako, dobro, doneo dobre diktunge, onda nemaš brige, brate. Čekaj, da vidimo, možda preporučiš toj majstor Jovani, ako je treba, ako ima proreze. Ako je treba majstor za neke druge instalacije. Koga danas zove majstor je? Strašno. Čekaj. To je strašno. Znači, ko bi onda još mogao bude majstor poštar? Majstor. Koje zanimanja bi mogao bude majstor kao tako? Raznosaš pizza. Majstor. Majstor pizza. Super Mario, a? Pizza majstor, jebote. Pa vidiš, pizza majstor. Pizza majstor, pa dobro. Jovan je izgleda kao pizza majstor. Neša. Neša je pizza majstor. Kogo da je Neša? Ja stvarno ne znam ko je taj Neša, brate. Ne, on je raznosač. Pošto članak u Telegramu je detaljno napisao. Možda i jeste, nisam dobro pročitao. Ili nisam ni pročitao uopšte. Sam školovala, tako da... Nije ni bitno. Pa da. Za džabe sam čitao. Za džabe sam čitao, a i besplatno. I besplatno je za džabe. I besplatno je za džabe. Nego, imamo li još šta da dodamo na majstore? Nemamo na majstora. To u suštini nema, brate. Znači, zaključak svega, pravi majstor nađe svoj procep uvek, tako da jelanke je ako važno ne nađe, nositi napravi. Kad dođe. Majstor Neša. Majstor Neša. Majstor Neša. Voli da ga meša. Mislim, malo to... Napravi reza u veša. Majstor Neša, pravi reza u veša. Dobro, drugari, ako niste se još uvijek subscribe-ite se sada, nemojte da zaboravite